Pozdrav svima, evo nas u novoj epizodi. Danas ide to čuveno košenje trave, ali smo ovog puta zbog stiska u kreditu, kao što vidite, naš balans je vrlo smešan. Morali da prodamo tukana i da kupimo zmaja 190. Prešli smo na još manje mašine jer je prosto tako kako jeste. Nemamo tu nikakvog izbora. U današnjoj epizodi kosimo travu, kosit ćemo ovu ovdje njivu. Pošto će se ona u jednom momentu spajati, ali dok se ne spoji, mi možemo da je koristimo kao za travu. I nema šta, evo, već smo tu. Oj, gdje ćeš je? Ima koliko će biti trave ovdje. Treba da će biti dosta. Nije, ovo nije najveća faza, ali... Sad ćemo da vidimo. Znači, u današnjoj epizodi skupljamo travu i kosimo. To jest, kosimo i skupljamo travu. Biće koliko bude, a imamo još dve table trave, tako da... To ćemo u nekoj od narednih epizoda. Nije lošo ova kosačica je. Dobro, dobro ide. Lepo ide. Nije što lošo. Ide melje fino. Malečka je, ali nema veze. Ne fali joj ništa. U današnjoj epizodi ćemo i da prevrćemo, tako da bit će tu posla dosta. Moj omiljeni 560. Imamo i 533. Jebi ga, kad te natera sila. Da ćeš, druže, nemaš ti to puno izbora. Ne, 539 deluxe imamo. Deluxe. 533. 533? 533. Opa! Evo, ja krećem s njim, idem po sunce i dolaz. Sunce sam ja uzeo, gledajte. Gde ti je sunce? Sunce je na farmi. Pa dobro, idem da kusam, da. A, ćeš da za mnom, jel? Pa da. A, idem. Ja malo da otkosim. Polako. Moram malo da, znaš... Kosnem za tobom. Da vidimo šta da radiš. Uglavnom, tako nam je, kako nam je trenutno, moramo se prilagodimo. Dok malo ne izađemo i ne zaradimo neki dinar. Ide zmaj 190 i sad ćeš, mora tako, u redu. Mora se tako, ali dobro, imamo mi strpljenje i nešto i ne žurim, pravo da vam kažem. Polako, bit će tu, kad dođe vreme, kad zaradimo više para, ispojit ćemo i njive i... Do tada imamo šta da radimo, imamo njive koje ćemo da obrađujemo, tako da... Najbolji traktor koji je ikad proizveden na ovoj 560. Tako da, nam je propalo, realno. Prvobitna ideja, ali dobro, zadržali smo traktor, pa izdržat ćemo. Zadržali smo traktore, ovo je malo veći, pa preživjet ćemo. Ako nas sila potera, jebi ga, bože moj. Pa ću ja ovdje da se vrzmam ovdje u krug, da znaš. A kako, a kako, ja sam krenuo da imaš da... Tako da ćeš imati terena. Viš su naš se ti, hehehe, jebate. A dobro, to s jedne i s druge strane, kad zaklopiš bude nešto, znaš. To je sad samo jedna strana, znaš.
Ne, ne, sad ću tu stranu prebacim vama. Čekaj, čekaj, nema, aj pusti mene da idem ispred tebe, da pokosim to, pa onda. Da pokosim taj tu deo, znaš, da možeš da... Da možeš. Aha, ti hoćeš i to uz njivu, dobro. Da, pa da napred nakupiš, razumiješ, da imaš... Može, može. Da imaš dvostrano. Kad ga pokopiš, da ga pokopiš barem valjano, da. A da, tako da... To, sad već ima više, sad je već bolje mnogo. Kako se čuje? Cik, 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 cik. Čujem, čujem, čujem. Mehanika čista, brate. Čista mehanika, jebote. Čekaj, nekako ću sad da ga proseckam ovde, ne znam nija kako bih, kako izađem, izađem je bih. Pa samo ti secka. Da ga zakosimo, sa šišalicom. Kako ide to sunašće? Čudno. Malečko, brate. Znam ja to, jevi ga, šta ćeš? E sad, poću samo u krug da se vrtim. Dobar, dobar, 560 pravi. O Bože, me sačuvaj. Neka, neka. Neka, neka. Kosilica samo zvoni. Ček, sad ću ja tu desno da tovo. Okej. Okay. Evo, samo cak će, kao... A? Što bih rekao, Oliver siktala je kao singerica. Plantila je... Znaš ti tu pesmu, Oliver? Koju? Siktala je kao singerica. Plamtila je cijela Bukovica. Skuplje, skuplje. Biće taman jedna bala s ove njive, vrati. Neće male bale. Male baličke, a? Da, da. Ali nisam ubacio malu presu. Ima mala. Ima mala presa i onda imaš jednu prikolicu iza. Ima mala presa? Ima. I prikolicu iza, odmah tovario prikolicu. Ma ne, to ne... To su ono što izleću. Da. Ja da, ima, imate, imate, odmah je upadao prikoljec. Da. A misliš manja dimenzija na, ili šta? Male bale, čak, čak. Prva presa in game ti je male bale. Prost male kockaste nikakve, nema nigde. To može rukom da se ubacio. Pa da. E, dobra fora. Hoćemo i da slažemo ruku. Evo skiri onu Velger presu, bro. Staru, ono. Kako Velger radiš to? I sa prikolice i sam u tovaru.
Ide, ide, ovo je sve dobro. Pa gdje si jebem u lebaru? Pa šta radiš? Prosađuješ se. Znam se. Jel možeš da nam... Aj sačekaj, treba da nam središ onu baručinu. Koju? Onu na ovoj mapi, Benzo. Dobro. Tamo da je vratiš na mjesto, ona što je kod BGA, znaš. To si ti montirao, da trigger, da... Sećaš se. Od farme ona, ja sam je obrisao slučajno, samo da je postaviš ponovo. Dobro, koliko se plaća? Koliko hoćeš, druže, šta god treba, reci se ono. Tek. Moramo, Andriću, moramo jednu njivu sa travom da posejemo travu, brate. Da. Da imamo, opa, treba će nam i za koke, treba će nam za kravice, treba će nam za svašta nešto, brate. Koke ne jedu travu, jebote država. Pa ne, ali treba će nam ovako, mislim, razumeš. Mora negdje da naprave plast da legu jaja, razumeš? Da, slažem. Moje, ma ne, moje, volim te, druže. To Olivera, on pravi kajganu, jede jaja. Olivere! Gdje? Kajganišiš, a? Da. On jede kajgan. Koliko jaja? Ti lep, Olivere. Pa tri, skupa jaja. Skupa jaja u Germaniji, vete. 20 evra, 10 jaja. Skupa su i kod nas. Nisu. Ja imam kući, mi kući držimo kokoške. Onako, za naše potrebe, znaš. Imam i ja. Šta se pavite, imam i ja. Ali znam koliko je jaje. Koliko je jaje? 25 dinara po razred. Kod mene... Uuuu, ote, gdje živiš ti u Njemačkoj, brate, šta je s tobom, druže, pa šta misli ti privatnik, pa misliš to tako ide, brate. Ote, država, pa najbolje tako. E, sad ćemo, opa, evo ga. Koliko litra mleka domaće kod mene, ovdje? Koliko? 100 dinara. Hvala Bogu, i treba da bude. Treba bude 500. Mleko ti diktira cenu jajeta. Uvijek je tako bilo. Pa zašto jebemo državu ne pije tako kokoška mleko da bi dala jaje jebo je bogi. E pa onda nemoj jedeš kajganu. Pa neću jedan kajganu, ali zašto da... Gdje je Marković ovdje? Kajgani. Marković on? Mustafa Kajgani, ne znaćiš njega. Bari. Molim. Jel gledaš? Ne trenutno, pošto snimam epizodu. Eto ti, poslijem ti na ti. Znaš Andrić? Mustafa Kajgani, znaš ko je? Ne znam. Krasne kože, bro, ovi... Ja da, znam. Turčina. To, što se mene tiče. Nije još. Pa, poslao sam ti mapu sa barom. Nije to sve, ima još jedna stvar, ali to ne mogu sad ti kajem, pa ću te pokati, može? Ok. Hvala. Ga bolje da povuke neko čeljade nego ti. Da ti uspik. Ima on tamo oko njega. Da. Igra one polke njihove. Olga Recka, ovo, uš, samo gasić vidi, opa! Drža mi temperaturu traktor. Stani malo, druže. Stani malo, moraš malo stati. Adi? E? Zašto mi ovaj moj Deluxe diže temperaturu? E, jebi ga, otišao termos. Misliš?
A šta ako je... dovoljno vode tamo u... Diktom glave. ...im delu borazera. A šta ako je termodavač? Nisi sipao vode. Pa vodu sam ispustio zimu za razaleti. Pa što, nisi sipao drugu, kako ćeš da ide bez vode? Vidiš. On ide na vodu. Nema on vazdušno hlađenje. Što da kažem, moj traktor, neki loš traktor. Ne, samo treba da znaš da barataš s njim. A koji voziš? 533 Deluxe. 533 Deluxe. Deluxe. Pa, jel tandrat? Jel piše Made in Jugoslavia? Kako ne tandrat? Bez kabine, jel? Bez. Samo ako piše Made in Jugoslavia. Pođe na Discord, Oliver. Opa. Je dobro ovo košenje, ej. Što ne ide? Aj, sunca, ej. Pa razbacuj. A to duplak je. Da, duplak. Valja li, Oliver? A gdje je 560? Evo ga pored. Evo ga, čekaj. Daj mašine. Tako ga ima u selu. Isto. 560. Isto tako. Na koliko zemlje radiš, ali većino? Ha? Na koliko zemlje? U 30 hektara. 30 hektara? Mm. Ja s tom više ne razgovaram. Zašto? Druže, ti si bogat. Bro. Evo ga, Oliver. 30 hektara. To isto ko ja. Evo te. Au. Valja li, Oliver? Na des kabinu. Neći žušu mu s tim. Opa, gledaj kabine. E, to dobacimo na server. Ja šta s tim da radiš, ne možeš ni gorivo da vučiš na njim. Možeš samo korpu za svinje da vučiš. Ostali. Bote, držav. Ide, dobro. Boga mi još malo i... Samo gas. Pogledam u stoji retrovizor. To je, vidiš. Prava priča. Čista mehanika, nema druže, ništa. Gledaj, akumulator, Andrić. Toplo. Topla. Industrija mašina i traktor. IMT. Da, moj brat. Da, guma je, ruma. Ruma guma. Da, rotacija neko srce kodom. Da, jeliš? A cak će, vete, a? A, sam se čuje.
E, a ovo nema cenu, brate. Znači valja Oliver, a? Baš dobro je. Kontra jebem ti državu, Andriću. Šta si radio to? Što kontra? Ja sam sad me nasikir, gotovo sam morao pojedem čokoladu. Ja zviš travo tamo. Znači ti, Olivere, 30 hektara radiš. Jebem ti levac. I otišao za Nemačku. Jao. Top. Sačiću za zakon, ej. Moram da gazim, moram dole sad idem. Imaš ti Olivere sunce? Imam, kod mene je samo žuto ovdje. Pa i ovdje trebalo bude žuto, nego Marković to nije ofarba. Prefarbat ćemo, druži. Nekad uđe balirka. U, znaš kakad dolazi mala balirka ovdje? Da. Mogli bi da prodamo kuću ovdje Oliveru, blizu nas, pa da nam bude komšija da nam pomaže. Može. Čijadija je. Može, može, to. Jebi ga, nemaš kombinezon, imam teo, imaš John Deere. A šta ću? Gledaj, ali ide fjerča. A, vidi one što kosi tamo, ej. Dobre, dobre, opa. A gle ovo, adi. Tek. U igricu se. Hajde. Ujebo. Je li kod tebe radi topla? E, naravno, dobro nam je još jedan krug. Glava, ti. Za ovaj epizod je to to? Oli, je li kod tebe topla akumulata napravo? Nije. I ovaj... Mi Adi, ćemo da završimo skupin, gledam, pa, gledam. Pa ćemo naravno nastaviti dalje u sljedećoj epizodi. Ovu burazeru. Sve pomalo. Strašno tako. Jo, vidi žuta sve. To je to. Ja hoću Eurotrack u žuta svetla, ali nema. Da, i ja sam to tražio, ali nema. Olivere, pazi ovo sunce ti jebote. Znači... Možda imam mood. Gledaj prekidača. Gledaj prekidača šta radi. Gledaj ovo. Opa. Evo mu rekvers gore, levo. Isto da gas. Da, da. Nije mu rekurs, jeste, da, jeste, gore, levo. Jeste, jeste, jeste. Jest. Vidio. Gle kako stiska kožnicu tamo i...
Vidi, kvačem. Da. Opa. Evo, dragi narode, to je to za ovu epizodu. Mi se vidimo u sljedećoj, gdje ćemo vjerojatno ovo da baliramo i da skupljamo. Ima tu lepih otkosa, fino je ovo sve. Nemaš li. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav. Ne.